Poslednji ko ostane na svom ostrvu u Minecraftu pobjeđuje i osvaja veliku nagradu. Znači, braćo, imamo tu zlatno ostrvo i imamo dijamantsko ostrvo. Jesse Impim Padinoviću, kako je, šta ima, govori brzo i meni, evo aj me, ljudima. Evo, ja sam super i ja se nadam da ćeš dobiti dijamantsko ostrvo. Dijamantsko, pa dobro, definitivno u ovom slučaju, ljudi, dijamantsko ostrvo je, znači, onako, ajde da kažemo, vrijednije od zlatnog, ali, bože moj, vidjet ćemo, znači, upravo ovdje ovaj dispenser odlučuje ko će koji ostrvo da dobiješ. Šta ti radiš? Halo? Šta lupa? Lupam subu, ovdje piše. Lupi subu, pali zvonce. Subu, pali zvonce, ljudi, uradite to odmah. Molim. A ovdje 44 puta 104. Ovo je zračunat, jesi ti normalno. Impe, ja mislim da je preko 4000, sigurno. Razumiješ, znači to je sigurno. Ja, pa 100%. Ljudi, saberte i dole u komentarima napišite ko napiše tačan rezultat i ako ovaj video dođe do tog broja lajkova, nastavljamo ovo da snimamo. I obavezno imam još nešto da kažem, a to je da nam predlažete još, znači, od čega ova ostrva, ja, od čega da ih pravimo, ovo ono gdje da se borimo, ajde ti prvi, znači vidite i sam ima 5 dijamanata, odmah čovjek dijaman dobio, ne mogu da vjerujem. Buraz. Inače, ljudi, halo, ovo je tvoje. Ne, moje. Ovo je tvoje. Znači, pazite, ja sad ako dobijem gold impe, jesam ja izgubio, ili? Nisi još. Aha, dobro, ajde. Dobro, dijamant, bože. Bježim ovamo. To, bože, gold. I, jao, impe. Znači, sad, buraz, su mi šanse, razumiješ, molim te, samo dijamant. To. Što imaš, dva dijamanta, jedan gold. Dva dijamanta, jedan gold, ti. Znači, sad što dobijem, to je to. Ajde, molim te. To, Rocky, ide dijamantsko ostrvo. Majmune jedan. Ne mogu ti udariti, impe, halo. Ja u krijetivu. A ti u krijetivu, nema veze. Ja upravo nešto razmišljam, impe, znači, i razmislio sam, buraz. Da ja uzmem zlatno ostrvo, iz kojeg razloga, ljudi, snimali smo za njegov kanal, smo snimali video gdje smo se borili siromašno ostrvo protiv bogatog ostrva. Pogledajte njegov video koji je vjerovatno već izašao, možda ste i gledali, razumiješ, ali ko nije, neka pogleda. Čekaj, i ja sam tu dobio bogato ostrvo. Šta sam rekao? Da se zamijenimo, ja ću uzeti zlatno, ti uzmi, eto, dijamant. Rado prihvatam. Eto, pa ti već oču, majmune, to je to, ljudi, znači svako je na svom ostrvu i bukvalno sad imamo 10 minuta pripreme, impe, ja sam počeo da dobijam stvari, a ti aktiviraj Siri, znači aktiviraj Siri, Rocky, 10 minuta pripreme i onda kreće fight, ljudi moji, onda kreće ludilo. Start timer of 10 minutes. Tako je. Ma bravo, Siri, impe, ljudi, jel moglo, znači, bit skromniji od mene nego što sam mu dao ono dijamantsko ostrvo. Znači, ti sad u velikoj prednosti, ali ti imaš neku taktiku, ništa s ti ne skiraj, znači, pazi, vidi, odmah me vrijeđa, ljudi moji, eto, to mi je hvala. Znači, dobili smo ovdje, ljudi moji, lava bucket i water bucket, logično, iz kojeg razloga i dobio sam jedan iron pickaxe, e pa kako bi mogli da napravimo, znači, cobblestone generator, koji će da bude od velike pomoći. Znači, logično, šta je, pa i ti izdobio isto. Koji dijamanti, druže, vidio. Pa ja, joj, buraz, tačno. Pa ja, ne vezi, imam ja gold, ja ću napraviti sebi, znači, full gold odijelo, znači, full gold alat, ovo ono, možda čak ako bi dobio ovako dijamante, to bi bilo prejako, iskreno, znači, stvarom to volio. Možda dam koji? Ne treba, buraz, a to, dobro, ne vezi, nema problema, čućeš ti mene, sam da ja dobijem, ljudi moji, nešto veoma važno, znači, ono, razumijete. Ajmo lagano, odmah ove goldove pretvaramo, logično, ja sebi odmah pravim armor, impe, odmah. Jel? Ma odmah ide jedan armor, razumiješ, da se to griješi. Ja, to je to, ja sam gotov već full, znači gold, to je to, full gold armor. Ajmo ovako, pogledajte me, ljudi, molim vas, to je to, odlično. E sad nastavljamo dalje, ovdje bi trebala da ide voda, međutim, šta bi ja trebao da uradim prije te vode, znači ovu taktiku. Aj, šta sam dobio, pa jel dovoljno? Šta sam dobio? Pa dovoljno je, boga mi dovoljno je bilo dijamanti. Šta sam dobio? Dobio sam enchantovanu zlatnu jabuku. Daj, nemoj laga, pa bure, ja ne mogu da vjerujem. Ljudi, inače, znači ove stvari kad se dropuju, impe ima daleko, daleko više sreće. Htio on to priznat ili ne htio, ali to je tako. Znači, kad god smo igrali, dal impe, halo, i kad smo igrali borbu turnjeva, razumiješ, znači, ista je stvar bila. Isto si dobio bolje stvari. Op, gledajte ovo, ljudi moji, ide kamen životom, ništa, svi ne skirajte, izvuće se šone, nadam se iz ove situacije. Ako se ne izvučem, bože moj, gledajte opet video do kraja da saznate šta će da se desi. Ali mislim da nakon 10 minuta tek ludlo zapravo počinje. Tako da, uzbuđen sam. Jeste. Hajmo lagano, kako tebi ide, buraz? Šta je pamet? Šta sam ja dobio? Joj, dobijem, ne, dobro, ništa.
Ništa. Ide, ide, dobro, ide, kuham, ide, ide, ide. Dobro, dobro te, malo, dobro te, majmune, jedan, ja sam dobio crafting table in pe. Znači, eto, dobro, ali ne treba ti. Ma, brate moj, ništa mi ne govori, znači, ništa mi ne govori, ne mogu, ma ne, nije, ne, ništa se ne skirajte, ljudi. Pazite ovako, prvo ću ja da uzmem sve odavde, znači, ono, moram uzeti odavde, ja samo ja mislim ovaj da mi je pametnija ideja da ja ovo majnujem. Mm-hmm. Koji, koji? Al hajde vidjet ćemo. Burac. Brate, ne moraš ovo, sve da znaš. Slušaj, Impe, ovo će da bude razbacivanje sa blokovima. Ti se razbacuješ sa dijamantskim blokovima, ja sa zlatnim blokovima. Ja. Znači, ludlo žešće, ja, ljudi moji. Tako da, ovaj, bukvalno, jedva čekam da vidim kad krene fight, na šta će to, ta šti kad neću završi da, fight. Neću da, šta će mi slušaj, da Impe, kad završi fight, jedva čekam da vidim na šta će da liči sve ono što smo gradili. U, i ja isto, znači, i ja isto. Pogledajte ovo, ljudi, ovo, vamo ima ostrvce, znači, odakle smo krenuli, ovo ono, pa onda sad imamo ovdje svoje ostrva, pa šta će tu tek da bude, mada ovog mog ostrva još malo pa i nema, Impe. Ja sam ovdje sve skoro zrušio. Ej. Ma buras, ja sam ovo polako, ja sam, znači, ja uništava. Gledaj ovo, brate, pa šta, vidi, Impe, iskreno, idem na taktiku da što prije sakrim, znači, što više blokova, sam da vidim da li mogu još, tu ne mogu više. Znači, zamislite da sam sad krenuo još jedan blok dole, to bio problem. Šta mi ne treba? Odmah bacam stvari koje mi ne trebaju. Znači, koje ne mogu odmah da postavim. Ovo ćemo da bacimo. Samo skupljamo blokove, ljudi moji. I to je to. To mi je jedna od taktika. Znači, jer blokovi su vam sve ovdje, bukvalno. I volio bi kad dobio koji dijamant, ako i kako moguće. Znači, ako... I jo! Jel ovo? Ma to, ljudi! To dobio dijamant? Oho, ljudi! Braćo, lažeš, halo, da si sad dobio da vam pokažem ovo, braćo. Znači, halo, ja ga razumijete, on pa, gotovo, and Impe. Šta ste samo, dobio? Samo ako me ovo upali, ti svoju karijeru završio, znači, nisi svjestan kojom brzinu. Ljudi, moji braćo moji, ajmo dalje, ajmo dalje. Zeznut će mi se ovo. Šta će se zeznut, šta će se zeznut? Ne, nećemo mi ni to pomoći. Kako ide bura sa blokovima, kako ide sa blokovima? Ozbiljno, koliko imaš blokova? Blokovama super, imam dosta. Imaš dosta, pa vjerujem ja da imaš dosta. Da može ovako, ma to mi ajmo ovako, ljudi moji. Ne, buraz. Opa, ajmo na rizik, uložimo. Zeznut će mi se opet ovo. Kako prođimo, ovo funkcioniše, šta je ovdje treba da radim? Samo lagano, buraz, kontaj, znači sam, a šta, zaboravio šta hoćeš sam ti, šta hoćeš kontaj? Generator sam zaboravio da pravim. Impe bolan, slušaj me ovako, ja. Generator, znači Rocky, iskopaš dva bloka za vodu, iskopaj dva bloka sa strane. Ja, iskopu. Taj, znači, prvi blok do sebe iskopaš za još jedan ispod da bude level, kontaš. Dobro. I onda napraviš jedan blok razmaka i pored tog bloka napraviš, znači postaviš kofu lave i to ti je to. A ako sad pukne, gotovo. Ma buraz, ti nisi normalno. Neće, dobro. Eto, ja, ljudi, a što ja te pomažem, Impe? Men to pomažeš, nije, ka, molim, eto, ništa, to mi je hvala, to mi je hvala, ljudi, ja mu reku kako se generator pravi, ništa, on ne zna generator Minecraft, u redu je, nema problema. Napravio ja šoral, sam mislio da sam loše napravio, nema fantaš. Nema problema, napravio kad sam ne, ti objasnio, problema, bro, nema bora, problema. Bora, stvarno nema problema, dobro je, znači, ajmo dalje, ništa se vi ljudi ne skri, koliko vremena imamo još, Impe, sa pripremom? Iskren da ti bude, ja nisam oduševljen što su ovih stvari neki tiče. Lažeš. Znači, mislim, ja pazi, imam dosta blokova. Ej, ljudi, pazite sad ovo, braćo. Znači, pošto mi je ostalo malo ovog golda, ovo ćemo da uradimo. I sad, pazite ovako, sljedeća stvar, drvo imam, što znači da ja pravimo oduševljen. Ovo. Ti si oduševljen, jel? Dobro, aha. Joj, da li mi je Impe? Znaš šta me interesuje, braćo? Jao, šta sam dobio? Šta si dobio? Ne smije ni, ja si opet fishing rod dobio. Jel, lažiš. Majke ti mili fishing rod dobio. Boga. Daj, bila, nije mu realno, buraz. Ljudi, u svakom videu čovjek fishing rod dobije. O, u Impe. Ja dobio spawner. Ne, ova igrica nije na mojoj strani, buraz, definitivno. Što se tiče ovi random stvari koje se dobije. Opet fishing rod dobiješ, ja ne mogu da vjerujem. Buraz moj, da li je mogu? Pa daj meni fishing rod, halo. Bacaj, ne stajbove, više ništa ne treba. Ma ne, ti već igrica da mi da. Kakva sreća, druže, fishing rod dobije. Dobijem pumpkin pea. Buraz, pa šta ću ja? Pa ja ona pita ona. Dobro, ajde molim. Mada iskreno ljudi, ja imam ovu dobru stvar, ali nažalost samo je ova jedna. Tako da kad bi dobio više ovih stvari, pomoglo bi mi dosta. Kako bi ga ovaj odbacili sa platformi. Aha, dobio si jaje vjerovatno. Ne znam, grudu dobio. Čućeš, grudu buraz. Vićeš, strp se i.
Dobro, dobro, nema veze, vidjet ćeš i ti moj fishing rod i moju udicu na fishing rod. Znači, kad ga zakačem. Ja ne mogu da vjerujem, to ti sam sem namjestiš nekako stupo. Pa čovječe, pa što ja ne mogu da dobijem taj fishing rod? Znaš kad ću ga dobiti, Pe? Kad budem, znači, vidit ćeš da ću ga dobiti u ovu epizodu, možda nekad pred kraj. Ne me ništa čudlo i ne me isto tako čudlo da ja padnem sam, ljudi moji. Znači ono... E, ali ovdje vjeruj mi svaki blok je bitan, bukvalno šta god da dobiješ da se postavit može bitno je za kasnije. Da, da, pa vidi, sad idem baš tom taktikom, brate, svaki taj blok čuvam. Znači, svaki, i sve ove neke poluglokove, ovo ono, to izbacujem da mi ne smetaju. Jer da mogu dobiti ovi neki... Dobro, nekad su i slebovi dobri. Ne, pa jesu dobri, ne kažem, ali pazi, da ono, bolje je da popunim inventori sa full ovim čudima, full blokovima, nego sa slebovima. Tako da ono, a ja slebove, na primjer, sad mogu i da napravim, brate, to nije problem. Znači ono, lagano. Ej, Šone, ja imam već stek ovog kamena. Čuj, stek kamene, dobar se. Aha, i ja sam tu negdje, tu sam da ju steka, ali imam i dosta drugih blokova, brate, iskreno. Imam ja dosta drugih blokova, ništa s njim skira. Po tom pitanju sam miran, ali bit će ovdje svega, ja već vidim. Au, brate, nemaš, au. Ja ne mogu da ne da sam dobio Golden Apple. I to enchantovanu, zlatnija. Ja kažem, Mirce, na tvoju stranu, definitivno, brate. Druže, to je ovdje. Da uzmimo. Znači, ajmo ovako, koliko je zapravo ova sjekra brza, ja sam i zaboravio. A kad mi svaki kamen ode u lavu. Ajde ovo, nek se pokupi, vidi, nek se pokupi, dobro, evo sad hoće. Odmah ćemo ovo da pretvorimo sve. To nije loše. Dobro, to je to, ja iskreno impe, što se blokova sami tiče, sam poprilično. E, dobio sam netherite ingot, ali ne mogu ništa s njim, šta ću? Baci ovo, iako znam da je vrijedno, ljudi moji, ali definitivno znači u mom slučaju to ne funkcionare. Dobro, ovo ćemo isto da bacimo, ovo bacamo, daj mi, molim te, ne znam šta da radim, sad još minuta nam je ostala. Opa, može. To, drva. Dobraz, dosta sam ja dobio sad drva, iskreno. I ja isto. Dosta sam drva dobio, ali isto tako i dosta stvari, ali vidi, ovo bi se moralo, ljudi moji, popit, znači, šteta što ne mogu ovo da bacim, dobio sam poison impe, ali morao bi ga uzeti i pa popit, razumiješ, a od tog nema ništa. Dobro. E, vidi ovo kako sam kapicu dobio, molim te obrati pažnju, koliko mi imamo još vremena što se pripremi tiče? Pa evo, sad će zvonit nekad, sad će zvonit. Dobro, inače, ljudi, mi imamo pravo, znači, kad zvoni, da ostanemo ovdje i da se i dalje pripremamo ako želimo. Znači ono, svako da ostane na tom ostrovu, a isto tako imamo pravo i da krenemo da gradimo ovaj i da pravimo možda neki skybase gore. Jer bukvalno ovdje je high ground sve, a impe, pošto ima fishing rod, ja sam u velikim problemima. Znači čovjek, svaka epizoda fishing rod dobije, ja ne mogu da vjerujem. Ne znam, eto ga, počelo. Timer gotov, znači vrijeme ide, ljudi moji, ja ću još malo ovog uzeti, čisto reda radi. I krećemo polako. Fajtat se, možemo, ali ovo... Znači, krećemo polako, buraz. Nije bilo dobro. Znači, odmah idemo ovom taktikom, ljudi. Aha, on trenutno ne može dobac do mene sigurno, tako da potom pitanj sam miran. Sam ja ti, sam ovo da iskoristim, mada iskreno dosta blokova sam već potrošio. Ne znam gdje se odmah krenuo bježati, ali ništa s ti ne skiraj, buraz. Ništa s ti ne skiraj, ti ne znaš koja je meni taktika. Dobro, ne znam. Bacio sam nešto, nisam ni vidio što sam bacio. Što je najjače, ali dobro, i ljudi šute, nadam se da nije bilo nešto baš vrijedno. Šta li se bacio? Ne znam, buraz, baš ne znam, ali dobro, možda i nije. Nisam ni gledao impe, sam ono izbacio iz inventora, laminal. Vidio ovo, blisk, no negi ja dobijem. Dobar, odmah gore, to je bomba, ma gore još, super. Ovo mi ne treba, viš šta ja dobijem, diamond hole ja dobijem. Samo lag, ijo, ja sam se zeznu. Molim te, loš. Šutim. I jo, ljudi moji, kako sam se ja zeznu. Pa što mi bolje niste rekli? Šta su radili? Ma ništa me ne pita. Jesi nešto zaboravio? I jo, brate moj, zaboravio. Jesi zaboravio lavu, a? Lavu i vodu, sve sam to zaboravio. Jel. A gledaj šta sam blokovao ovdje iskoristio. Gledaj gdje sam ja im. A, pa šta? Evo šta. To je to, lagano. E, dok ti silaziš i trošiš vrijeme, ja odo gore. Ja sam sišao i penim se gore. Tu. Moramo ovako. Treba to je vremena. Pa znam. Ali dobro, ja realno i ti postavljaš brzo blokove, tako da GG. Hop. Ajde. Hop, dobro. E, sad će biti mali problem. Hop. Šta vi, buraz? Pa što ne pogidi? Impe!
sprdaš se ti? Kada si ti došao do otle, majmer? Op! Buravski, ništa odmah. Jo, još sam vodu uzdao, još sam vodu uzdao. Ne mogu da vjerujem, ljudi, moj, eto trenutak nepažnji. Dobro, ne vezi. Ste vidjeli, evo. Ne vezi, samo lagano. I evo, ti si brzo se izgradio, a ja sam dosta blokova potrošio. To je taktika, druže, idemo. Ajde, dođi. Samo lagano, tu sam ja. Dijamant dobijem, ne treba mi, dijamant ima mi dosta. Šta će ti kad sve dobio? Ja ne mogu da vjerujem, te ti već fishing rod dobio. Kako sam se zeznuo, buras, kako me ovo koštalo, samo što sam zaboravio god. Ja. Dobro se pa, sad sam iznad. No ništa, ne spiraj. Usam. Dobro. Op, sad ćemo vidjeti šta će i kak će biti. Jako zanimljivo. Majmune jedan. I jao brat, ja sam poginuo možda. Možda? Au! Kači dole. Pa buras, jel realno? Jao, druže, dobro, ništa, samo lagano. Samo lagano. Zeznuo, da li je moguće? Samo lagano. To ti meni rec, evo ćemo popiti da nam ne smeta. I ja. Tako, ide lava, jel da, kod djeca i školu. Idi, ali stvarno ide lava i mislim da mi ide preko čitavog ostrova što je najjači. Neće daleko, evo sad ću ja nju da zagasim vodom. Ma nemaš ti zagast vodom kad ona pada, majmune. Ma ne, sad ću, pa voda je brža. Čućemo mi. Voda je brža, eto vode, vidi. Dobro, ništa s ti ne skiraj, pa svakako me ne bi ubilo, sam da te obavijestim. Ma znam da te ne bi ubilo, zato kažem. Ja sam sad riskuo malo više. Bomba. I evo, čekaj, trebam, ne mogu impe da se... Rasporedim što se tiče ovih stvari. Samo sekund, brate moj, treba mi blokovi da su tu i sve da mi je tu. Dobro. Što se ubacio, majmune jedan? Što sam bacio? Nešto zbacio ovdje. Onda vidimo šta je ovo, ljudi moji. Ovo je nešto, meni neka tekstura upaljena. I meni isto. Keraton stick ja dobijem. Keraton stick, ja. Majmune jedan, majmunci. Jel to ti bacio, a šta si? Dobro. Oj! Dobro. I jo, ne! Ostade smo bez vodi. Bolje rečeno, ja ostade bez vodi. Jess, tu si. Ne! Dobro. Ne! Dobro, nemam vode impe. Ne! Oj, brate. Ne! Majmune jedan. Ne smijem se ja fajta si. Popio sam water breathing. Čut. Molim, vidi ovo. Vidi igrice što laši. Molim te, postavi se. Dobre. To, joj ljudi moji, kako sam se odavde izvukao. Možda i nisam. Možda je on iza mene. Čekaj, molim te. Čije ovo? Ali napeta. Čut. Jesam, molim te reci da ću vratit ovo. Samo mi ovo treba. Tu, Rocky, bravo, doktore. Ali je napeta borba. Bravo, doktore. I jao, brate moj. Ne. Jesti, čujem vodu. Ne znam se ja penjat s vodom, brate. Op. Ne, zaledlam se voda. E, sad je problem. Op. Ko je uzao high ground? Je živ, jel govedo, jesi? Dobro, ljudi. Očita je voda, nažalost, ali šta da se radi? Hoću li dobu vodu? Hoću. To. A, luga si lav. Dobre, nisam. To je to, bomba. Ne, ovo ne valja. A, ubrat. Pogodio sam te grudvom, impe, tebi ništa. Op. Dobro, bježi gore. Džaba. Džaba ti to. Lažiš da si izvuku. Ma druže. Brate, pogodio sam te grudvom, ali jednostavno nije te odbacilo. I opet sam izgubio lavu impe. Ja sam međe. Lavu si izgubio. Opet sam lavu izgubio, bro. Kako si lavu izgubio? Da ništa me ne pita. I jo. Džesti sad. Pusti, bro, ne možeš ti daleko. Joj, ljudi moji. Znači već je fajt, razumijete, žestok. Ajde.
Opet ti Fishing Rod, govedo jedno. Maš ti vodi, idem reci. Ne znam. Moramo ljudi moji, molim te, znači, moramo ljudi moji taktizirat. Dobro. Da ne postaj blok, pao bi, brat. 100% burac. Ništa, samo lagano. Gdje mi je voda? Vodu ostavi tu. Ovo ćemo da bacimo. Joj, možda sam i dobio nešto vrijedno, ali ja trenutno ne vidim. Brate, ni ja ne vidim ništa, niti smijem da gledam. Šut. Evo vidiš, ovo ne valja. Ovo je problem. Dobro. Šta je problem? Dobro. Dobar. Gdje si? Tu si, dobro. Odlično, ljudi moji, ništa se ne skirajte. Sve u redu je. Impe, mislio sam da ćeš me obort. Ijo, brate! Buraz, nemoj sprdat, halo. Ijoj, zamal da se zaletim, da skočim. Ne, moramo Impe vodu za safe mode postati. Ovo nam je safe mode. Pozdrav, lažiš. Dobro. Jao, dobro sam zamislio, iskreno. A ti si blokove već neki izgubio. Hoću li ja dop nešto ovdje, molim te igrice. Ja ne smijem pogledat šta će. A buraz, ja imam high ground, pa ko bajagi malo i smijem. Ali iskreno, znaš ono, znam da si tu, tako da to je problem, ti tu čekaš. Viš, ja sada imam fishing rod, ja bi sam prišao i to je to, brat. Znači, pazite ljudi, ja na blizinu da se fajtam protiv njeg, meni se ne isplati, nemam šanse da ga ubijem. Dobro. Moram se ovako ugratiti, definitivno. Vidješ vamo, jel de? Dobro. Au, ovo već ne valja. Ovo sad definitivno ne valja. Ja sam napravio ovdje sve već kao neku bazu. Ajde Impe, Jesse u šunju. Ajde govedo, ljudi moji, lajkujte video, obavezno. Znači... Aha, tu si. Dobro. Bomba. Postavit ćemo ovdje slep za svaki slučaj i sad pravimo ovdje kao sebi most neki. To bože, odlično. E sad ovo već može da mi posluži, iskreno, konačno sam dobru stvar dobio. Buraz, znaš kako sam prejak stvar dobio. Ali vidiš koliko je dobro što se gradim ovako, brat. Tu ne valja. Vidiš koliko je dobro što... Ajde. Ma druže, ti blefiraš. Ijo, majmune, jedan. Ja mijenjam čizmice, buraz. Au. Dobro, ovo baci. Nema šta, ljudi. Eto što ona blokova. Nema zbilja. Mhm. Vidi ovo. Šta je? Otkud toliki blokovi? Imam, buraz, kako hoćeš blokova. Pa sve vrijeme čuvam blokova. Au, što toliko daleko? Ne, opa! Da nisam, znači sve pricno pao bi, brat. Dobro, sreća, pa ti ne znaš, ti mal... Au, ne. Zakačem si. Ne, buraz. Nemoj, molim. Impe, ajde bo. Impe, pusti majmune. Buraz, ljudi, ne smijem, ja sad je ovo previše riješ. Da, ajde, Impe, ajde, buraz, idemo, fight ili ništa, ajde, nemoj... Ajde bo, ne... Dobro, ne vezi. Ja, a? Ali dobro, ništa s ti ne skiraj, brat. Ja sam živ. Što, bre? A ne možeš ti mene sad... Joj, gdje pusti Impe, smetam. Pustio si ili se preknjulo? Prije će biti da je se preknjulo. Hop. Dobar. Dobar. Hop. I... Jopa! Oj, buraz. Ti nisi svjestan koliko sam sad lov trenutno. Al ne vezi. Ništa, ajde. To je sad u prednosti, a? Ide fight, no skeriki. A? Ma no skeriki. To je sad u prednosti. I jao, brate, dobro. Iskreno može. Op, dobro. I jao. Dobro, uuu, bomba si ovo uradio. Samo što moraš biti uporniji. Pozdrav, brate, ko je sad u prednosti? Opa, jel to puklo? Kakav doktorski potez Šoneta. Znači... Opa, ko je sad u prednosti? Dobro, Novski Riki, dobro se ovo odradio. Ko je sad u prednosti, jel? I jao, dobro, odlično. Ništa, Novski Riki.
Idemo sad dalje. Sad u prednosti, druže. Poraz, pitaj ste za nekoliko trenutaka. Daš me pitati. Vjeruj meni. Ja u ovoj strijel sam. Op. Ajmo bo, molim. Ne. Pazi, mogu ti reći da sam se uigrao, brate, što se tiče. Ja. A, uigrao sam se, dobro. Vidiš koliko sad ono fajtovi bolji, brate. Fajtamo se, znači, na nebesima. Znači, ljudi, ovo je sad žestoko. Bomba. Uf! A dobro, ne funkcionare to. Ništa to. Ništa. Šta ne funkcionare, a? Daj, molim, to ću li fishing rod dobi. Joj, Buraz, ja kad fishing rod dobio i gdje mi kraj bio, ti nisi jest. Ja. Ajde, Buraz, ajde, fight team. Vidi, jati ja, si. Ja. Na blizinu si jači, definitivno. Ja. Kontaž ti. Aha. Ajde. Upupupupupupup. Dobro, tutam, da. Ništa, nisam te samo očekivao i to je to. Idemo. Koliko voda znači, voda je sve ovdje 100%. Još kad znaš se penja, to je bomba. Ali ja pošto ne znam, to baš i nije bomba. Dobro. Ajde, idim. Šta je? Pa ništa, brat. Easy, ja sam živ ovdje, ti svjestan nis kak sam živ. Op. Puče. Dobro. Ne! Udali šta radim. Dobro. Ajde. Ništa ovo. Majmune! Ne! Skoči u vodu. Gasi vodu. Ovo je bomba ispalo. Hoćeš ti da si igraš s lavom ti komega, on mene da zapali. Eto ti sad, ali mislim da si živ, jel' da? Ne veze. Ma ja što sam nego živ, brate. Ja, brate. Ja što sam nego. Živ si, bravo. Ja što sam nego. Živ. I to dobro živ. To baš. Moli. Ne. To. Ne valja. Ne! Ne, impe! Ne, majmune, gotovo! Imaš onaj totem, majmune! Imam totem! Ne, ti imaš gepel govedo jedno, jel moguće? Gdje si? Opa! Gotovo, buraz! Ljudi moji! Dobar fight, iskreno! Kakva borba, druže! Impe, vidi ovo gdje me je spawnalo, brat! Gdje se spawnalo? TPS slobodno! Jel, molim, što nas je ovdje spawnalo? Vidi ovo, molim te. Vidi ovo kako se dole napravilo, gledaj. Burac, ja ne vjerujem, ljudi moji. Preak fight, iskreno ljudi. Bilo je top, znači, pasti, ti si dobio, bio dobar, ti ja dobio, vidi, dobar. Ti si dobio jače ostrvo, Buraz. Jesam, dobio sam jače znači, ostrvo, tebi armor sad pomogu. Tebi armor sad dosta pomogu. Uglavnom, ljudi, pišite dole u komentarima i gepul si imao. Ja, dobro si i gepul si imao. Ne vidi, dobio fishing rod slučajno. Ne, mi delito sam sve stvari. Znači, klirao sam tako da ljudi moji, nažalost, šta smo mi napravili? Ludilo, ali vidi gdje smo se borili, u kuli smo se borili. Na kraju je bomba ispalo. Bomba. Uglavnom ljudi, to je to što tiče ovog videa, ja se nadam da ste vi uživali. Ako jeste, ostavite like, ostavite subscribe, podsjetite Impetov kanal, a mi se vidimo i čujemo uskoro. Aj zdravo, boj!